E, Marko, sad dolazi utakmica, pa je uvek bila derbi. Čak i kad je trening, derbi je sa ekipom Zdravlja. Mi smo ušli u jednu dobru seriju. Ne bi bilo loše da dobijemo bodove. Ne bi bilo loše, bilo bi odlično. Pobedimo i da završimo tako u kalendarsku godinu. Da. O Zdravlju se sve zna. Znaju oni o nama, znamo mi o njima. Sad, detalji će neki odlučiti, ko je raspoloženiji. Tako je, znači tu nemamo mnogo šta da sakrimo, ni mi ni oni, dosta dobro poznamo ekipu Zdravlja, to je jedna od retkih ekipa koja igra sa svih 12 igrača u rotaciji sa dosta minuta, preko 10 minuta, sa dosta njih preko 10 minuta, gde drže jedan agresivan ritam u odbrani, dosta brzih napada i prvo što trebamo da uradimo da odgovorimo na tu njihovu igru. Oni imaju dosta prednosti, dominantni su ispod koša sa Andrejevićem, dominantni su kad igraju sa dve četvorke gde je naš Ljubenković, da kažem naš Ljubenković od prošle sezone i Čvorović, znači dosta su teški za skauting, ali nisu sigurno nepobedivi u Leskovcu. U svak slučaju, ekipa polako, da tako kažem, raste s obzirom da je Sanel već desetak više dana ovde. Pretpostavljam da ste našli pravu igru i da to se već vidjelo i u prošloj utakmici. Tako, mi igramo iz utakmicu u utakmicu, iz treninga u trening, sve bolje i bolje, da kažem. Problem je zato što tamo se malo igramo, pa su došli Rašić i Dika Đorđević, sad je došao Sanel, znači teško je za uigravanje, čekamo da pobedimo i ovu u Leskovcu, pa da se dobro spremimo za drugi deo prvenstva. Upravo to, uzeo si mi pitanje. Krenuli ste, pa je došao Raške, pa je onda došao mali Dimitrije koji se probio, ima minutažu, pa evo sad Sanel. To je dobro što dolaze, ali po ekipu je dok sve, da tako kažem, ukapiraju ono što igramo. Tako je, treba vremena da se uigra ekipa sa jednim igračem novim. Mi smo, kao što znamo, u ovom prvenstvu ušli s 8 novih igrača, sad smo promenili još igrača. Teško je za uigravanje, to je sigurno, samo mi znamo kako nam je, ima tu dosta grešaka i mi smo nervozni nekada i želimo da to bude što pre, međutim moramo da provedemo dosta vremena u hali da bi to bilo kako treba. Nekako mi peva uvo da ćemo dobiti meč, takav osjećaj. Da će Bog, nekada da će Bog, da peva. Da će Bog, da mi odemo tamo spremljeni silno kao što jesmo, da mi želimo tu pobedu, sigurno neće biti laka, ne može se obeća pobeda u Leskovcu, ja ne znam, to je pravi derbi. Ma da. Pravi derbi, da kažem, sa juga, to ljudi od ozgo verovatno u Srbiji ne razumiju, ali mi gledamo da bude sve bolje i bolje i da bude baš najbolje sad kad treba. Kako se obično kaže i klikeri kad igramo sa njima i to je derbi. Tako je, tako je. Uvek volimo da pobedimo Leskovčane, tako ćemo i sada probati. Jesu svi spremni, svi zdravi? Jesu, lagana povreda, Maladog Dimitrija Đorđevića, povreda u leđa ima, međutim, bit će on spreman za subotu. Da,